Nossa, com espinhos. Ai, é mate. Не, я не знаю. Штет. Йо! Ne. Ovo je baš lijepo bilo. To si ti brdo. Už to sad ide u video. To ide u video. Sad ne smiješ. Jesus, hvala mi glavu. Emzor, je lak boten. Glavicu. Franko. To će se sve ovo još ne boli. Boli će te. Sad će te boli. Pa pretegu, svako ima jedan pokušaj. A sad ovo. Prekršio si buraz. Ili do kraja. Ajde. Maknu se, tu mi se. Kajlo, za ti pjevam, ne možeš. Makni ovo. Ne boli glava. Kaj što u prsa, brat, djeva. Pa možda. Joj.
Daj mi spore, ne više ne snijem. Sam musel vědět. Yeah.